Još jedna lepa i velika manifestacija u našem gradu. Dokaz koliko vredi ova manifestacija govori i sam broj učesnika koji iznosi preko 500, a dolaze nam iz 11 zemalja. Na bazenu smo mogli vidjeti i nama vrlo poznata lica kao i zvučna imena, poput Ivana Lenđera i Miroslave Najdanovski. Vratio sam se iz Dubaja, da, pre 3-4 nedelje. Nameravam da ostanem ovde naredne 4 godine, znači još jedan olimpijski ciklus i trenirat ću, to mi je i dalje prioritet, moje plivanje, ali ću uporedo i raditi sa decom. Trenutno sam krenuo nešto da radim, ali ništa još zvanično, znači posle ovog takmičenja krećem zvanično da radim i imaću tu neku grupu, znači radit ću prije školi plivanja, znači ne takmičarsko plivanje, nego školu plivanja i pokušat ću da prenesem moje iskustvo koje sam stekao tamo, jer sam radio u jednoj od najboljih škola plivanja na svetu, mogu slobodno kažem, jer u tom klubu gde sam radio je bilo preko 5000 dece, tako da, da, stvarno sam stekao jedno veliko iskustvo koje bih voleo da prenesem ovde na našu, naše generacije i da podignemo plivanje u Zrenjaninu na još jedan viši nivo. Nažalost, ove godine ne učestvujem s obzirom da imam zaista veliku povredu, tako da se lečim, ali sam došla da podržim isključivo naše i da uživam u dobrom plivanju. Sorak Stefan ostvario je zapažene rezultate u disciplini 400 metara, a evo šta je on rekao za naše kamere. Posle povratka u Srbiju, trenirao sam godinu i po dana sa Velimirom u Dubaju, vratio sam se u avgustu, tako da sam opet treba neko vreme da se naviknem na režim rada, drugačiji treninzi, tako da s obzirom da sam opio skoro svoje najbolje vreme, nekoliko stotinke je falilo do najboljeg vremena, ja sam prezadovoljen. Mislim da imamo još mesta i prostora na čemu da radimo kako bi poboljšali vreme, tako da sam, kao što sam rekao, zadovoljan i ambiciozan za dalji nastavak rada sa Beretićem. Iz plivačkog kluba Proletar učestvuje 60 plivača, od 11 godina do plivača koji su poznati našoj javnosti. Prepodne su na programu kvalifikacije, a u 18 časova finale. Jedno jako takmičenje koje je najjače u regionu i specifično je po tome što je program isti kao na evropskom prvenstvu. Znači, takav program nigde u Evropi ne postoji osim kod nas. I jako smo zadovoljni, sledeće godine imamo jako veliki jubilej, 70 godina kluba, 25 godina takmičenja Kup Zrenjanin. Organizatori očekuju dosta medalja koje će poneti naši Zrenjaninci. Mi im želimo svu sreću i da to ostvare.